i pozdrav svim ljudi, dobrodošli na Flipa, danas ćemo imati Half-Life Delta Particles i danas započinimo novi chapter, znači ovo je tek treći chapter, verovali ili ne, a ovo je, ako se dobro sećam, osmi video po redu, tako da, da, ovo su chapteri zapravo vrlo dugački, dakle, rekao bih da ovo nešto, neke dužine kao i obično Half-Life, možda čak i duže, ko zna, jer ono, vidjet ćemo, znači kako će da se, kako će dalje da se odvija ovde situacija i to, ali da, ovde sad imamo neki potopljeni deo, moj podsjećan onaj chapter u Half-Life-u da se više zove Apprehension, ne mogu se setim, pomešao sam sad tu, jer znam da, da je to ono, kada, kad se završi onaj on the rail. Inače, evo ga opet ovaj providni zombi, sad tačno možemo da vidimo da je providan, da, znači, iz nekog razloga imamo providne zombije, ne znam kao fora, ali dobra je. Uglavnom, eto imam na, ne, na kom da iskoristim shotgun, znači ono, jer bukvalno je prepun. Ali sad će opet da bude prepun, no, ja mislim bit će još puniji zapravo, a možda i neće. Čak i našao sam municiju za, sam da vidim zašto sam je to našao, ne možda za snajper? Nije, nemam pojma. Uglavnom imam ja municije za izvoz, brate, imam koliko hoću. Nego, opa, čak imamo zombie, ajde izvadimo i shotgun zapravo. Gdje nema ništa, jedan se ga promašio, nema mesta. Ajde uzmem sad ovo. Našao sam, aha, ovu granatu za pušku i našao sam nešto, neku municiju koja je verovatno za ovo oružje. Ja ne znam koliko sam imao, ja mislim, ma ne, jeste, jer evo ikonica za to je, ba da, izgleda kao ono, ono što smo uzeli. Malo pre, znači, i da, to novo oružje još nisam isprobao, ali vidjet ćemo, znači kad bude bio neki jači neprijatelj, onda ćemo da ga iskoristimo. Ali da, ja sam završio da svim telo. I sad, nema pojma gde idem, znači ne znam šta radim, uopšte. Valjda ovde idem, čak sam, a ne, ja sam odavde došao, tako. A ovde sam pošao. Ne znam više ni ja, ali da, idemo tu na, opa, jebem ti život. Čak ti uzmem Desert Eagle, di, di nestane. Pobeža. Tu su ovi bre probi. Ma bro, ovo neki bug izgleda jebote. On je trebao ovako, jebem ti živo, šta je bro, se borim protiv Mickey Lanta. Kako toki damage bro, šta je ovo? Ova puška, a ne moguće, pa u njihovim rukama je ta puška jedno milijardu, milijardu puta jača. Inače mislim sam prvi put sad umro, bukvalno. Ne znam, možda i nisam, ja mi, ali ja mislim da jesam prvi put umro. E kurec, sam moram sve iz početka. A prosto je nemoći da ova puška toliko jaka, znači, jer ja sam, ja iz iskustva znam da je presto, ali je ja. U njih, u tuđim rukama je morbilion puta jači. Inače, ovdje sam našao nešto što malo pre nisam, a to je neki mini secret, ali da, ovdje imamo samo municiju za shotgun. E, sad sam ja sačuvao igru i sad ću da probam da vidim da li ovo oružje zaista toliko moćno. Evo, izgleda da jeste, verovali ili ne. Nisam očekivao, ali izgleda sam potcenio ovo oružje. Dobro, aj sad, neću se osvetim. Sa tim istim oružjem s kojim su one mene ubile. Znači, ovo su sad, ovo liče me Black Ops Assassin, ali izgleda da su ovde to, i oni su isto delovi, znači, članovi te, neke kao grupe ili šta već, mislim, jeste grupa, ali neka paravojna organizacija ili šta već, neki mercenari, platnici. Uglavnom, da, ovo su, znači, izgleda najgori neprijatelji na koje mogu da naiđem, bukvalno, jer niko mi nije toliko brzo skinuo help, bukvalno. Mislim, dobro, realno, da, da me uvatio onaj, kako se zove, bre, Gargantua, ja bi, ono, crko. Ali, eto, uzeo sam, istrošio sam sa onaj charger, i tu skoro, mislim, pa ne, nikom u ovoj delti do sad nije, ono, toliko, izrešeto, ali da. Nego ovo je kao neki lift, ali nije lift, ne znam šta je ovo, ja mogu da polagam, ne mogu, ne znam šta sam. A da, imamo ovu rupu ovde, dobro, opa, auto se, okej, opa, jebem ti, ova riba se teleportovao, čekaj, a ovo je sad puko. E, sad ću morati da dam sve od sebe, prema što ova ribetina uđe unutra, čekaj bro, da uzem ja ovaj desert, tipa, sad ću da izrokam, super što ovo da provide, mogu da vidim tačno. Tako je bre, sad ću ga istrošiti, a sad ću ga istrošiti rokam. Čekaj. Čibe, izgleda da ne mogu da uđu ovdje, ali imam osjećaj kao da samo malo fali da uđu ovdje. Evo. Ubio sam ribe, znači ovo je način na koji ja pecam vanzemaljske ribe.
Uglavnom, da, ja sam zapravo bre ovde gde sam malo pre bio. A zašto sam ja sad opet ovde i zašto, šta je sad treba uraditi, ne pojma. E da, treba da uzem ovo. Dobro, ajde sad da vidimo, čekaj da pripremljam pušku za svaki slučaj. Ali ne, ovde nema ništa. A, da bre, odavde su izletele ove ribe, da. Znači, evo, sad imamo neki novi prolaz, šta li je ovo, valjda će izađem iz ove kanalizacije. Evo, da, ok, sve, to je to, ovde gasim ovaj ventilator ili šta li je već. Oj, pam. Ajde, isključi se. E, dobro. Sad mogu da prođem, gde ste, čekaj. Aha, vidimo neku zombi tamo, mislim da vidimo zombi, ali vidimo da neko vuče u lika i da ga pretvori u mleveno meso. Ok, ajde sad ove kutije da izlomim. Znači, uzao sam munici shotgun, opa, imam bazuku, e da, bazuka mi je puno očigledno, na kome ću da iskoristim, nemam pojma, ali mogu bi na nekom. Opa, evo ga ovaj, kako se zove, Gunskrid, inače ovo je super, savršena prilika za granat. Ajde. Znači, pretvorio sam i njegovo mleveno meso. Inače, obično tako je nekretnije, mislim, ono, obično se tu ne vidi ništa, ono, samo se krv vidi. Ali eto, ovdje su napravili zapravo da ima nešto, što je za pohvalu. Inače, ovo oružje, verovalo ne, još ti sam koristio, a dobio sam ga u prošlom videu. E, sad ću da ga iskoristim. I razdeo sam boost video, znači ono, jedno da je išto stalo, jer čak nema ni dovoljno krvi, znači i deo krvi, ono, ne stalo. Tako da, ovo oružje je definitivno najče, mislim. Neću od svih koje imam. Ne znam što sam tako mi dezak tigo, ali... Ajde prvo ovdje da vidim što ima. Aha, našao sam baterije i sada sam se vratio u svoje prvobitno stanje. E sad mogu bi ovdje da ispravam što još ima. I da, ovdje imamo još municije za ovo... Ovo je laserski... Ovo je bacač lasera ili kako ide da nazovem ovo lasersko oružje. Opa, opa, imamo... Imamo na kome da ga koristimo, to je bitno. Opa! Čekaj, ovaj će nam ubije. Inače, malo pre sam, sad kad sam, malo pre nego što sam pucao njega, proverio sam što se desi kada kliknem na desni klik, ali nema ništa, nema neki alternate farm mod. Tako da, to je to. Znači, ovdje imamo health, ali meni treba armor. Inače, da, uzet ću da health, pošto malo bi falilo. A ako bude se trebalo, vratit ću se po ovaj ovdje. E sad, da li ovi možda imaju... A ne, nema ništa. Pošto imam ovdje 4 ove granate što mogu da ispucam i mogu bi da ih ispucam na nekog tamo, opa. Nisam ovdje sačuvao za svaki slučaj jer imam neke osjeći da sam ga najbao sad. Tako da ajde uzim sad ovaj snajper da iskoristim. Pošto ovdje, evo tamo imamo nekog, samo moram malo da priđem. Čekaj, čekaj, evo ovo me ne vidi, ali jedin ga vidi. Mislim, sad ga ne vidim, sad ga vidiš, sad ga ne vidiš. Opa, eno ga helikopter, čekaj, sad ću da uzim bazuku i da ga, čekaj da ga prizovem ovde. Gdje je? Ajde bre, će me. Gdje je, eno ga tamo. Sakrio se iza onog, e. Čekaj, a, uspio sam, dobro. Mislim da ću ga promašiti. Ajde, pogodi ga, daleko je, ali... Evo, uspio sam. Nijema više ništa od helikoptera, znači gotov je. Završili smo s njime. E sad imamo tu još neke vojnike sigurno, imamo, imamo, eno oni mene ne vide, evo, još jedan headshot, legendary headshot, pokučaj po moment, uglavnom, da, čuj mi, čuj mi, tu su negdje, samo da vidim, opa, ame, ame iz rešet, jebem ga usta, kako se usuđuš da izbegneš moj metak, jebem ti, ne, ima još, čekaj, ajde uzem snajper. Da vidim kome to puca. Gdje bre? Eno, a kamuflirao se, jebem u majku kamufliranu, e. Sad se još bolje kamuflira, sad niko neće da ga vidi. Uglavnom, čekaj, šta radim? Šta mi je jebote? Uglavnom, da. Sad sam ih hvala sve pobio. Nisam! Jebem ti mater. Dobra, ajde, makar sam iskoristio ovo. Inače da, planirio sam zapravo da koristim ovu granatu na ove puške, ali nisam, tako da jedem. A ovdje imamo nešto, imamo nešto što je trebalo bude sakriveno, ali ja sam ga otkrio. I sad ja čujem napolju, nešto se pomera, kao da se otvara neka vrata ili šta već. Ajde ja vidim šta je tamo. Izgleda da nema ništa. Opa, evo našao municiju i da, to je za snajper očigledno. Izgleda da je pun.
Ok, ajde da vidimo šta je. Dok redem ja to. Čekaj, ovo se samo kreći, dobro. Aha, to je ovo. Ja sam mislio da ću otvorim ovdje. Dobro, znači, imamo sad put u podzemlje. Inače, sad sam uništio ovaj kompjuter, nisam očekio da ću to uspjeti. A isto važi i za ovo. A sada idemo u podzemlje. E sad ću sigurno nova mapa da se čita. Tu negde. Znači, okej, možda neće. Čekaj, ajde vidim šta ovdje ima zapravo. Jel ima nešto tu? Ima nova mapa, ajde se vratimo. Znači, ovdje imamo... Aha, da, sad kapiram. Znači, morat ćemo odemo u tamo mapu da isključimo tu struju. E sad, pošto sam ja čuo zombije, prepremio sam šal. Ok, igrica se sačuvala. Sad imam neku rupu. A tamo, čekaj da vidim da li mogu da polamim ovu. Ne mogu. Ništa, onda idemo dole. Opa, pao sam, imamo zombija. I jebem ti, head treba. Čibe, kako me... E, gru vidi! Možda... Alo! Ovaj zaboravio da umre, jebote. Zaboravio kako su umjeti. Jebote, ja ga udari, on nastavio da me napadio, umjesto da umre. Ajebe mu mater. Što ja ne mogu da zaboravim kako su umjeti? Jebem ti mater. Opet za... Alo! Umreš kad te ubijem, ljudi ne kažeš života obično umiru, znaš. A da, on nije ljudsko biće, da, zaboravio sam. Zato nije umro na kraju života. On je umro malo posle kraja. Dobra, ajde sad da idemo ovdje. Čekaj, vidimo šta imamo ovdje, nemamo ništa. Aha, imamo neki secret, opa, znaš se. Vidite kako ja sve to nalazim, onda nam je lakše mi nađem secret nego ovo mjesto gdje zapravo treba da idem. Okej, ajde da uzmemo odavde ovaj armor. Eto, sad sam 100% napunio sam se. Elevator, pozvao sam lift. I sad sam ga najebo, jo ne, ne, čibe, kome to, beži, čibe, jao, sad dok napunim ovo, ali samo teleportio, znači spawnuju se, bukvalno. Čekaj, sad je ovo zajedno, znači invazija vanzemaljaca, bukvalno. Ili imaš, a nema buskli tamo. Šta sad imamo, imamo njih, a opa, vidite to, imamo tamo jednog kontrolera, da, kontrolere. Ajde ga roknem, tako. Imamo još jednog, mogu da pucam kroz ovo malo. Ne, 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 čekaj, vortigom. Dobro, nije me vidio odmah. Ajde sad da vidimo. Ovo se otvorilo. Okej. Sad ću da uđem ja tu. Čekaj, mogu bi da uzmem ja odavde ovo. Tako. Eto, nisam se nešto novo povredio. Tako da, eto, prešao sam moj del. I da, znači, sad imam baš osnovu munici za revolver, mislim, kad je nisam imao. Ali da, ovdje sad idemo u neki novi deo, znači, vozim s ovim neobičnim liftom, koji ide gore dole, nego levo desno. Zapravo ide na sve strane, i gore i dole i levo desno, pošto čekao sam da dođem. I da, sad idemo, ne znam ja gdje, ali da, ovdje izgleda nema nikog, zapravo ima tamo jedan... onaj, ko se zove Barnacle. A ima još, još jedan. Dobro, čekaj, aha, ovdje imamo radioaktivne barele. Čak postoji jedan zvučni efekt za tu radijaciju. Aha, ovdje imam kjelko, dobro. E sad, imamo tamo jednog Barnacle-a. Dobro, njega sam ubio. Ok, ovo je jedna jako radioaktivna oblast, znači bolje da pazim gdje gazim, jer u suprotnom ima da se pretvorim u nekog mutanta. I onda će ovdje se pretvori u stalke. Dobro, ova ima municiju za ovu pušku. Eto, nju sam napokon upotrebio malo više. Ok, ovdje sad za sada nemam ništa, ali boja se to detaljno istražim. Za svaki slučaj. I da, ove barnakle zapravo boje da ih sve popucam jer ko zna, imam osjećaj da će ovdje neki vanzemaljci se teleportuju baš iz razloga što se ovako prazno. Opa, za malo drugarije, vrti. Ja sam ono, instinktivno sam ga izbegao, vrati. Bez da sam ga i vidio. Ja imam ono, ultra instinkt, vrati, moje tijelo se samo kreće. Opa, evo imam još zombi providnih, ali...
ali sad im je i život providen. Dobro, sad, opa, imamo još jedan. Beži bro kurec. Daka se spawnuju više, samo se odjednom pojave. Uglavnom, da, izgleda da sam ih pobio, a ne, nisam imao još. Šta je bre, svim zombima, čovječe. Čekaj, ajde ja malo da ulaganu s ovom puškom, već sam jeba sam i mate koliko sam istrošio. Ajde da uzmem shotgun. Tako. We had almost reached Sector F when this sudden run in the horde of these creatures. The security guard who accompanied me was much less fortunate. I thought I'd never get off those crates. I hear you managed to send the distress signal. It's only a matter of time before help arrives. We need to get the all-star teleport now. We cannot afford to waste time. Dobro, znači našao sam Dejanu, tu glavnu naučnicu. Uglavnom, sad će sigurno se spawnuju ovdje van zemaljci dok ja budem ovdje hodao, tako da bolje da ono stane tu. Znao sam da će se spawnuju, tako sam znao, zato što je sve bilo onako prazno, manje više, znači samo su zombi to bili. Opa, ej, čekaj, moram da ga ubijem, jebote, ovo možda krene tamo na nju, jebote. Čekaj, sklanju se bre. Dobro, aj sad da vidim, valjda neće ovi, ne, kontroleri, čekaj, sad ću da ih ubijem. Inače, mogu sam i snajper, ali koristim ovo zato što stoje tu i nisu baš toliko daleko, mada ono, realno mogu bi da krenem i sa snajperom, mislim ono već sam krenuo, ali mogu bi opet da krenem, zato što ono, puna mi je municija što se tiče snajpera. Čekaj, ovako tija beše, a ne, ne može to, ona je zelenkasta. Šta imam, šta je ovo puklo? Nemam pojma, ali da, sada, gdje treba da idem, ne znam ja. Pa onda sigurno nešto treba da mi otvori, opa, evo ih, ovi Vortigon ti, sklanite se već. Ne znam šta će ona da mi otvori, zavljujem da ovdje ima neka vrata ili tako nešto. Nemam pojma, bre. Ništa, ajde sad, kad je sve bezbedno, nadam se da je pozvao. Zapravo ne bre, pre toga mora da vidim ovdje da vidim, opa, imamo još vanzemaljac. Pa da, zato što ovdje nisam proverio šta ima, imamo Vortigon te, čekaj. Moram uzmem ovdje i... Ne! To je onaj Grant, ajde sad da ga... Tako, izgleda sam ubio još nekog, pošto su tu relativno blizu, ali izgleda da nisam. Ajde sad da... Opa, imam još jedno! Čekaj bre, čuo sam i ovog Vortigaunta kako umro, i ove bubice su nešto krtale oko mene, ne znam, prvi put se desilo se ovako vrte oko mene. Uglavnom... Da, izgleda da ja nisam ni morao da pozovem da mi otvara neka vrata, pošto, ne znam, mislim što bi joj, ono, što bi joj znao kad nema ništa da mi se otvori ovdje. Znači ja treba da idem ovdje, i da, ovo mi se malo čudno, znači, obično kad nju nađem ono pozovanje, znači da mi otvori neka vrata koja samo naučnici mogu, ali, eto, ovdje to nije slučaj. Mada, sigurno ćemo opet da se vidimo, inače, ajde da uzmem ja zapravo ovaj health. I da, sad, znači, ne znam gdje da idem, da li da idem ovdje ili tamo. I šta je da vidimo šta se ovdje nalazi. Ovdje izgleda, aha, imamo neku municu za pušku, dobro. Opa, našli smo je granat. Super, telan sam nadoknadio, znači, do malo pre svima i jednu. To je do malo pre svima, valja, 3-4, pa jednu i sad opet imam 3. Šta je ovo? Aha, sad ću ovdje razvalim, da, kapiram. Znači, ona će ovo da mi hvore, jel tako, mi će samo da ih, da, sad ću da pucam je ovo to, i eksplodirao. I to su to, da, sad ćemo kapirati, znači, ipak će ona da mi otvori tu nešto. E, sad možda kre. Znači, valjda neće nešto da nas napane. E, aj sam mi otvori ta vrata. Dobro. Sad, mogu da prođem ovdje. Opa, imamo zombije, čekaj, valjda ne... Vada neće nešto još opasnije ovdje da dođe. Evo, došla. Čekaj da ga ubijem. Pa ću posle da je pozovem. Znači prvo da vidim šta ima tu. Jer ona ne sme da umroče. Gledam zato što je glavni naučnik tu. Mada ne znam da ovo uopšte da je pozovem jer ono... Da, ne bi ni trebalo jer ovdje ima vojnika zapravo. Opa, imamo autosave i imamo imena sva 3-4 ovdje. To je za sada sva 3. Možda ima i više 3, ali da. Prvi se zove Delta Base, drugi Exit to the Surface i treći Night Shift.
Uglavnom, to bi bilo to što se tiče ovog videa i vidimo se uskoro. Ćao!